Šta je to? Šta? Kakva je to cigara? Dvina Sarajevska. Bacite napolje. Ševo bolnice. Zatvorite vrat. I malo dalje tamo. Dobro, vi ste? Solomon Bičakčić. Kako? Solomon Bičakčić. Prvo tvrdo će, drugo meko će. A treće? Treće. Faka triće. I šta ćemo, treće? Isto. Šta? Čije, tvrdo. Čakić, dobro. Šta ste spremili? Evo, zakasit ću, u firmu ću zakasniti. Moram poslati neki dan. Šta ste spremili? Spremio sam sve što je potrebno. Hasana Gincu i malu koreografu koju sam radio s Gordonom Magaš. Dobro, šta ćemo? Sve sam spremio. Pa šta ćemo prvo? Pa šta hoće? Hasana? Ne, sve znam. Sve znam. A jeste, jeste spremali Hamleta? Koga? Hamleta. Nije mene niko spremao, niti sam ja koga. Sam sam se spremao. Znate li Hamleta? Hamleta? Ne znam. Če izlazi? Ham je onaj žutiš u piketaš. Hamleta! E. Ja otišio na mog jarana, Hameta. Ko ne zna Hamleta, ne može biti dobar glumec. Dobro, hoćemo. Hoćemo. Ajde. Molim vas, govori taj govor. Samo, zako, molim vas, ispravite se malo kad govorim. Šo? Malo se ispravite. Šo? Vidjet ćete. Molim vas, govori. Joj, razlike. Molim vas, govorite, drastični razlike. Molim vas, govorite, ja govorim onako, što ja pokazam, nemoj slučajno da bi ko mi je klizio svjetska, da te, ovo znamo, hajmo dalje. Dobro. O, ajmo sad Hasana Gincu. Hasana Gincu. Da. To sam radio s jednim mojim Jeranom, koji je režiser. Da. Pa ja vam rekao, što prirodnije, to izgovoriš bolji iz glumac. Mm-hmm. Sada to prirodno spremio. Ajde. Hasana Gincu. Šta se bijeli u gor zeleno? Da li je snijeg ili su labdovi? Labdovi nisu garant. Snijeg nije, nema teorije. Već bi okopnio, labdovi bi odlepršeli. Tu je šator od ovog mog rana Hasta. Mi bili s karatašima na pripremama u Zaostrovu. I on imao bijeli šator, vidi se s 1000 km. I onaj, pomarsila se crnogorcima već i prije toga. I sad on onaj leži u šator, oteko sa vamo, usta ovo razvajeno. Kad ga se samo sjetim s onim žvaljama kao ono. I on ne mogu ja ošegio. I kaj je on? Mi im donosimo onaj, ne može dede, donosimo onaj keks petite beure, na slamku pije kokol. I samo poruči onaj vjernoj ljubi svoju. Kaže, po malom ruki, kaj je recio da ja ne vidim ni u dvoru, ni u rodu svom, što će reći, ni u Sarajevu, ni u vikendici na Palama. Tačnije na Koran. I on pođe da kaže, ubiću se. Šta će kaže uradit? Ubiću se, kaže, nema šanse u život svom. Šta će kaže, ubiću se. Kaže, normalno. Ne dolazi to da te hukni, nek dolazi Amđa da ti nosi onu knjigu, neka knjige. Ja bi samo ovu završiti da kajem poentu, faka ću zakastiti. Poenta. Dobra koka je od roda dobra. Dobru koku prosije sa svih strana. A najviše imotski. Ovaj ran iz Imotskog što je došao da studira žurnalistiku. Nek ne znate ovo ispričati šumne malike ispriča, to ovaj rad, samo poslije. Dobro, šta ćemo sad? Hoćemo ovu koreografiju, što se radi? Hoćemo. Ajde. Jel mogu sto? Može. Sam malo. Pomusti Zdravka Čulića.
sreća ili ću do šalije. Daje Bog do Iranije, maše zove me curca. Kaj, daje, mađarica. Šta je to? Ša? Šta je ovo bilo? Ovi je Timberlinke, novi. Dobro, to je sve, jel? To je sve. Dobro, hvala vam, vratite ovaj sto, da? A šta je, vi ste se bavili sportom? Jesam. Koji? Karate. Treći, crni pojas, treći dan, nisam ništa jeo. Došli i doprobali. Morao bi stvarno u firmu za kasnije. Dobro, dobro. 840 već. Se ne vidim, ja.